ko će sad tamo da živi kada on ima ni kuće ni mače? Morat ćeš da ideš na pecanje sam. To kažeš sad kad ga nemaš, a da ga imaš šta bi onda radio? Sina tamo! Jo, čuješ li me? Samo mrtvi Bob, sve sa rukom u grudima od tvog noža. Mart je proglašen krivi. Kolika si ti budala? Ono koji će nam vratiti miran san.